Idemo na ekranu, stoji i ovo su ubijeni mladići u Futogu. Milane, Dudvarski, alo, budi se. Yeah, čitam neku vest. Ajde. Kaže, ovo su ubijeni mladići u Futogu, jedan stradao na licu mesta dok je drugi pokušao da pobegne. Tako je. To je bila pucnjava sinoć. Da, pričali smo jutros. A to su ova dvojica dečaka. Šta je na kraju bilo, navijači, stvarno? Pa, jesu navijači, međutim, ovaj ubica je priznao da je on pucao, s njim u kolima je bilo još trojica i rekao je da je to uradio iz straha, pošto su mu... Koliko imaju godina ovo ubijene dečaci? 20 i 19. A, to deca? Pa, deca. Navijači kog kluba? Pa, verovatno u Vojvodine. Nosili su, ima FKV. Tako je, pretpostavljam da je... Da, ovo je njihova VŠ. Da. Bože, bože, bože. Eto, oni su svi ovi, su pohapšeni. A ovaj što ih je upucao, on ima neki debeli dosije, za šta? On ima debeli dosije, ne, on drugi ima debeli dosije. Ognjen, taj koji je takođe uhapšen, on je švercovao migrante, pa je bio u zatvoru, nedavno izašao iz zatvora. Da. A ovaj koji je pucao je njih kao ekipa okupio da se osveti ovoj dvojici ubijenih, jer su mu oni pretili da će ga iskasati pitima četom. Znači, dvostruki ubica iz Futoga priznao zločin. Šta je rekao, zašto? Evo sad sam rekao, i da je, oni su mu pretili da će da ga iskasa pa je mačetom. Aha, oni su mu pretili pa ih on onda ubio. Onda je on okupio ekipu, došao i izrokao ih. I nije znao da li ih ubio ili nije, malo je to, malo, nije baš toliko verovatno, ali tako se brani čovjek.